Generalno sponzorstvo kompanije Dunav Osiguranje došlo je u pravi čas pred odlazak naše reprezentacije na Evropsko prvenstvo koje se održava od 2. do 9. septembra u Sheffieldu u Engleskoj. Srbiju će predstavljati 9 vrhunskih sportista. Uz pomoć ove podrške, savez će mnogo lakše funkcionisati i moći će se još kvalitetnije raditi sa mladim nadama. Do sada smo imali prilike da sponzorišemo velike klubove u afirmisanim sportovima, u sportovima koji su jako popularni, a naše posebno zadovoljstvo je uvek bilo kada sponzorišemo sportove koji nisu popularni i tome smo pružili veliku pažnju u prethodnim godinama, da sponzorišemo mlađe kategorije i da pružimo podršku tamo gde nema puno inače podrške i nema prevelike afirmacije. Ove godine imamo još jednu, to naše zadovoljstvo smo, čini mi se, podigli na još jednu lestvicu više, jer ugovor o sponzorstvu sa Stonoteniskim savezom osoba sa invaliditetom je još jedna lestvica više u tome da želimo da nađemo neki doprinos i naš doprinos, koliko god to ovde delovalo u nekom trenutku veliko, je zaista mali. Ovo nama predstavlja jedno dugoročno rešenje. Ovom savezu koji ima 13 klubova, preko 110 registrovanih takmičara osoba sa invaliditetom, da kroz svoje programe i planove u ove 4 godine, pored ovih reprezentativaca koji se ovde danas, iznedri mnogo novih reprezentativaca, mladih takmičara, i da uvedemo što veći broj mladih takmičara, osoba s invaliditetom, da ih izvučemo iz kuća. Borislava Perić-Ranković, Nada Matić i Mitar Palikuća su naši najuspešniji stonoteniseri u ovoj kategoriji. Uz pomoć drugih talentovanih igrača smeše se brojne medalje. Borislava kaže da im ovakva podrška izuzetno znači. Ovo što je danas potpisano je vetar u leđa mnogim mladim sportistima, da im se olakša, da ne brinu o tome da li će stići na neke turnire ili neće stići na neke turnire. Omogućit će im se da se oprobaju u nekim disciplinama, da osete kako je to van kuće, da tako kažem, jer na državnom i na treninzima je jedna slika kada vi izađete napolje, kada svako ima želju da vas pobedi, sasvim je drugačija slika i većina mladih sportista kada se nađe napolju na međunarodnim turnirima pokleknu na prvim mečevima jer ih uhvati trema i bojazan šta će biti ako ne pruže dobru partiju. Dunav Osiguranje je kao društveno odgovorna kompanija dobitnik priznanja Dobročinitelji i Moj izbor. Ugovor o generalnom sponzorstvu je potpisan na 4 godine.